Fundacija Alek Kavčić kao osnovni zadatak ima promociju nauke i obrazovanja. Koje su to konkretne aktivnosti kojima pokušavate da ukažete na vrednost obrazovanja? Da, pre svega nama je cilj promocija obrazovanja i nauke. Sad namjerno kažem ovim redom, jer smo u Srbiji. U Srbiji se više trudimo da radimo promociju obrazovanja. Nauka je već nadgradnja obrazovanja, a to time se u Srbiji konkretno ne bavimo. Dakle, svedoci smo silazne putanje obrazovnog sistema u Srbiji i mislim da to treba da se promeni. Konkretno mi imamo tu akciju besplatnih udžbenika, to je naša prva akcija ovde u Srbiji. Ostalo nam još godinu dana da popunimo sve udžbenike za osnovnu školu, dakle, ostalo nam je još pola sedmog razreda i pola osmog i već smo tu. A kad kažem predmete osnovne škole, to su svi predmeti, osim možda neki strani jezik, zato što su oni specifični po svojoj strukturi i kako je najbolje praviti udžbenike za strani jezik. Zaista najbolje je licencirati iz inostranstva udžbenike za strani jezik, dakle tu ne možemo da garantujemo da ćemo naći dobrog partnera u inostranstvu, ali ovo ostalo sve za godinu dana biće gotovo i već krećemo u ono što je zaista primarno. Dakle, naš cilj nije da budemo prodavci udžbenika, na udžbenicima ne profitiramo, pravimo ih isključivo kao uslugu građanima, to jest državljanima Srbije, da đaci mogu da slobodno koriste i nađu udžbenike na internetu, a i u štampi za minimalnu tu cenu štampe. Primarni cilj je promocija obrazovanja i to pre svega onih subjekata koji su u stanju da promene ovaj obrazovni sistem, a to je nastavni kadar. Dakle, želimo da tema, da ta debata o udžbenicima ode u drugi plan i da krenemo pričom o tome ko će da promeni ovaj obrazovni sistem, a to su nastavnici. To je profesija koja doživljava takvu degradaciju kakvu do sada nismo videli u ovoj zemlji od onog trenutka kad je Dositej krenuo sa svojom promocijom obrazovanja. I evo mogu da najavim da ćemo od sledeće nedelje imati kampanju Uvodimo jednu nagradu, koja je polufinalna nagrada na svetskom nivou. Dakle, to je nagrada koju je do sada uručivalo društvo Živojin Mišić. Međutim, mi smo to od ove godine dobili licencu da radimo za Srbiju. Ovaj put će to biti i novčana nagrada i to podvlačim. Jako je bitno da to bude i novčana nagrada, jer smo mi u ovom procesu prelaska na kapitalizam zapravo zaboravili tu profesiju, a nastavničku, i jako je bitno da pokažemo da nastavnike vrednujemo ne samo kroz plakete i priznanja i medalje, već i kroz novčane nagrade kojima će oni moći nešto i da urade i u svojim učionicama. Dakle, nije to novčana nagrada za sebe u džep, već da tom nagradom nešto može da uradi i u svojoj učionicima.